To je moja ideja. Šta je ovo? Moja ideja, moj dizajn. A zašto? To je za uskršnje jaja, 12 apostoli čorkoći. Evo ovo, ko košta? Mogu da poklonim vam. Ma nemojte da poklonjate, ne. Vi kupite nešto da ne, ne, dobro, ajde. Ostavi ruke, radi nešto, mora. Da, da. Koliko košta ovo? Ide koje se vidite. Evo, dobro. Ne treba košta. Hvala. E sad, mora neko da nosi. Ona nosi, ona ide za...